počinjemo? O, Monika ima crvenu Nutellu. A Britney je dobila žele sa ukusom Huba Bube. Super! O, Nicole je dobila šećernu vunu zelene boje. Super! Devojke, želim da budem prva. Sad ću da probam. Otvaram. Ajoj, Monika, pazi. Udarila si me po klopcem. Izvini, samo sam htjela što pre da probam Nutellu. Sigurno je mnogo ukusna. O, da, prelepo. Ali kako da je pojedem? Tačno, napravit ću sebi čokoladice. Sipat ću Nutellu u kalupe. Teško. Da, tako je. Odlično mi ide. Tako je. A sad ću dodati Skittles bombone. Evo ih. Ali to još nije sve. Dodat ću još marshmallow i slatke konfete. O, kakva lepota. Divno. A sad ću poprskati sve sprejem za hlađenje. Da bi se čokolada stvrdnula. Aha, tako je. To je to. Vreme je da probam. Jedva čekam. Wow, kako ukusno. To je prelepo. Oduševljena sam. Ne mogu da se odvojim. Želim da pojedem sve do kraja. Blago meni. Je li sad moj red? Odlično. Vreme je da probam. O, moj žele izgleda privlačno. O, da, ukus je još bolji. Sviđa mi se. O, pa to je još i žvaka. Super. Mogu napraviti balon. Cool. Treba pojesti još malo žvake da bih napravila veliki balon. Dakle... uspela sam. Odličan balon. Nicole, hvataj. O, kako zabavno. Monika, hvataj. Da, hvatam. O, devojke, treba se sakriti. Dobro, što sam izvadila kišobran na vreme. Da, to je bilo strašno. Dakle, sad je moj red. Probat ću. O, kako ukusno. Pogledajte. Imam brkovi od vune. Super. Da, jako zabavno. Probat ću. Super. Čekajte. O, imam ideju. Britney, daj mi to. O, znam. Hagi vagi. A možda kanta sa smećem? Ne? Čaša vode? Da, odlično. Pokušat ću da istopim vunu u vodi. Jesam smešna, a? Dakle, hajde da vidimo. Wow, kako super! Istopila se. Sada mogu popiti to. Wow, to je jako ukusno. O, baš si brza. Da, to je bilo jako ukusno. O, devojke, a što je sa vašim usnama i ušima? O, ne. Idemo dalje. Opa, to je cela krofna. A kako ćete da je delite? Tu ima 3 boje. Britney, daj mi, to je zajednička krofna. Ali hoću i ja krofnu. Devojke, prestanite, ispustit ćete. Eto, sada svako ima krofnu, super. To će sigurno biti mnogo ukusno. Pitam se, ko od vas će brže pojesti? Ajde da proverimo. O, Britney je jako gladna. A Monika je odlučila da jede pomalo. A Nicole je stavila celu krofnu usta. Neverovatno. Da, pobedila sam. Svaka mi čast. A dakle, treba obrisati glazuru. O, ne! Ej, šta je sa tvojim licom, Nicole? O, još ste se obojili. To je cool. Devojke, džabe se trudite, nećete moći da skinete to. O, nova hrana. Britney ima lizalicu, Nicole mlečni koktel. O, tako je veliki. A Monika nije imala sreće. Ona je dobila ljuti čips. Jadna. Spremna sam da budem prva.
Imam tako veliku lizalicu. Ha, kako lepa žuta boja. Jedva čekam da probam. O, sviđa mi se. Od uvek sam htjela da pojedem lizalicu mnogo brzo. U tome će mi pomoći bušilica. Dakle, stavit ću lizalicu na nju. A sada uključujem. Gledajte. O, to je dobra ideja. Svaka čast. Da, znam da sam genijalna. Sad ću da probam. Pokrećem lizalicu i stavljam jezik. Super. O, ne. Imam rupu u jeziku. Došla mi ideja. Klaster će sigurno pomoći. Odlična ideja, Britney. Daj ovamo svoj jezik. Tako je. Hvala, devojke. To je stvarno pomoglo. Volim vas. Dakle, Monika, sad ti. Ja, a možda ipak Nikol? Ne, Monika, ti si na redu. Dobro, sad ću da probam. Jako se plašim. Kako veliki komad. Crveni je. Sigurno je mnogo ljuto. Nikol, hoćeš li pristati da pojedeš moje čips ako ti platim? Britney, a ti? Daj da razmislim. Ne. Dobro, ništa mi ne ostaje. Morat ću da jedem. Kako ljuto. Već mi sve gori unutra. Devojke, neću izdržati. To je previše ljuto za mene. Šta da radim? Ajoj. Kad će se to već završiti? Ne mogu više. O ne, osjećam vatru. Pomoći ću ti, Monika. Pođi za mnom. Treba te ohladiti. Znam gdje uraditi to. U kuhinji ima frižider. Tamo uvek hladno. Dakle, sad ću staviti unutra tvoje lice. Eto, je li ti sada postalo bolje? Super, Britney. Hvala ti. Bolje mi. Onda hajde da se vratimo. Nikol, sve odlično. Sad je tvoj red. Super. Vreme je da probam svoj koktel. O, da, šlag je prelep. Jao, Monika, šta misliš da joj dam u kašiku? Ne treba. Eto, šlag sam pojela, a sad ću probati sam koktel. Wow, kako ukusno! Što? Oči su mi postali zelene? Zanimljiv osjećaj. A šta će biti ako probam još? Prelepo! Devojke, ne mogu da se zaustavim. Šta? Šta je sa mnom? Wow, to izgleda baš moćno. Neverovatno. Njau, devojke, vaši vratovi. O ne, uskoro ćemo se potpuno bojiti. Jao, plašim se. Smiri se. Ajde, papir, kamen, makaze. Slažem se. Opa, novi slatkiši, super. O, to je nova hrana. Monika ima crveni cake pops. A Nikol je dobila želeoko, super. A Britney ima žuti marshmallow. Tako se zabavno trese. Dakle, ko će da počne? Ja želim da budem prva. Odlično. Sad ću da probam. Treba mi kašika. Počet ću od zanice. Izgleda jako privlačna. Probat ću. Čekajte, a šta je unutra? O, to liči na zeleni žele. Probat ću. Wow, to je prelepo. A baš mi se sviđa ovo punjenje. Želim još i još i još. Da, blago meni. Čekajte, ruka mi se zaglavila. Monika, pomozi mi. Naravno. Tako zabavno, ruka ti odskače od stola. O, ideja. Hajde da probamo da pogodimo koš. Nikol, zaboravila sam na tebe. Nikol, jesi li u redu? Monika je pogodila cilj, ali Nikol je malo stradala. Ali barem više nema žele na ruci. Dakle, na redu je Britney. O, došla mi ideja. Izvadit ću rukavicu Ironmana. I ispeći ću malo marshmallowa. Da. Tako će sigurno biti ukusnije. Mislim da će tog biti dovoljno. Sad ću probati.
O, da, to je baš ukusno. Oduševljena sam. Devojke, to je bilo tako ukusno da nisam primetila kako sam pojela sve. Ko sad? Monika, ti. Da, ostala sam samo ja. Imam crveni cake pops. Kako da ga pojedem? Tačno, treba mi odelo samuraja. Jel mi dobro stoje ovi brkovi? Sad ću iseći svoj cake pops. I ja. Da, uspela sam. Hvala, hvala. Vreme je da probam to. O, baš ukusno. Zadovoljna sam. Wow, Monika, to je bilo moćno. Sigurno je cake pops mnogo lep. Hajde, vrati se u svoje odelo. Jao, Monika, sva si crvena. O, ne, devojke, obojili ste se. Samo su vam ruke ostale netaknute. Izgledate baš smešno. Neverovatno. Idemo dalje. Šta ćete jesti ovog puta? O, Britney ima kantu sladoleda. A Monika je dobila njene omiljene pucketave bombone. A Nicole ima špric sa jako kiselim želeom. Jadna ti. Monika počinje. Hajde. Vrlo rado. Sad ću probati svoje bombone. Jedva čekam. Sipat ću malo na ruku. Odlično. A sad ću sipati na jezik. O, kako ukusno. Imam ideju. Treba mi levak. Nicole, treba mi pomoć. Stavit ću levak u usta, a ti ćeš sipati pucketave bombone unutra. Jel može? Okej, spremna sam da pomognem drugarici. Sad ću da probam. Sipala sam sve do kraja. Monika, kako si? Super, to je jako ukusno. Čekajte. Nešto nije u redu. Šta mi je? Izgleda da si pojela previše bombona. Monika, sad ćeš pući. Vratila se u prethodno stanje. Wow, pa to je vatromet. Monika, to je baš moćno. Pucketave bombone su mnogo dobre. Sad ti, Nicole. Ne, neću. Nicole je pobegla, ali nema izbora, to je izazov. Ajde, moraš probati to. Saberi se. Možeš ti to, sigurno ćeš uspeti. Plašim se. Dobro, probat ću, ali samo malo. Čudno, ne mogu da je stisnem. A mi ćemo ti pomoći, draga. Eto ti. Ne, jo. O, čekajte, pa to je ukusno. Svidalo mi se, hajde još. O, da, istiskajte sve, to je jako dobro. Želim sve da popijem. Devojke, nisam znala da će to biti tako ukusno. Odjednom je postalo jako kiselo. Prošlo je. Hajde, Britney, sad ti. Važi. To izgleda baš ukusno, treba mi kašika. Toliko sladoleda još nikad nisam jela. Probat ću. O, da, baš mi se sviđa. Oduševljena sam. Želim da pojedem sve do kraja. O ne, odjednom mi je postalo jako hladno. Moram da se ugrejem. Da, kapa će mi pomoći. Sada mogu nastaviti da jedem sladoled. Prelepo. Obožavam. Britney, hoćeš li sigurno moći da pojedeš toliko sladoleda sama? Imaš baš mnogo. Smrznut ćeš se. Obuci se još toplije. Jo, šta ti je? O ne, Britney se zladila. Devojke, spasite. Naravno, Nicole, vadi fen. Hajde da ugrejemo Britney. Postalo mi je bolje. Hvala vam, devojke. Ali moj sladoled se istopio. Nema veze. Sad ga mogu samo popiti. Da, tako se sigurno neću smrznuti. Mlečni koktel je ispao baš dobar. Moram dići kantu visoko. Kako teško. Padam! Ups. Britney, kako si? Diži se brže. Britney, tvoje ruke. Obojili su se. Wow.
Devojke su sada potpuno šarene. Hajde da se slikamo za uspomenu. Moramo svima da ispričamo to. Challenge-u. Sestre i baka se odlično provode. Dobro je, dosta igranja. Hamburger, oho. Pa, da li su svi spremni za naš novi izazov? Onda idemo. Baka uzima lepinje za hamburger. Da, pečene lepinje su mnogo ukusnije. Sad nam treba mleveno meso. Baka pravi kuglice od mlevenog mesa i stavlja ih u tiganj. Zatim pritiska lopaticom. To je to, pljeskavica je spremna. Sad stavlja pače nežnog sira i naravno treba paradajz. Ostao je još samo luk i gornja lepinja. Odlično! Svaka čast, bako. Sad je red na sestru. Neće da koristi obične lepinje. Šta? Krofna? Baš je lepa. Sestra seče krofnu na 2 polovine i stavlja čokolade. To će biti mnogo slatko, ali sestra ima još nešto. To je kiseli gel. Ukusan je, ali mnogo kiseo. I sad će dodati marshmallow, žele bombone i sirup od jagoda. Što da ne? Sada pokriva slatki hamburger lepinjom, mislim krofnom. Baš lepo. Baki se sviđa unucin hamburger, ali sredu nije tako lako oduševiti. I ona prvo uzima lepinja, crne naravno, prži pljeskavicu. Šta to sreda radi sa sirom? Wow, to izgleda baš cool. Komad krastavca. Cool. Ovaj hamburger kao da ima usta i jezik. Ali nešto nedostaje. Dobro je što sreda uvijek ima ruku pored sebe koja će pomoći da reši bilo koji problem. Gumene oči. Izgleda da je to ono što je sreda htjela. Bako, ne bojte se. Ta ruka nije opasna. Sreda stavlja gumene oči u hamburger. Jao, pogledajte ovo čudovište. Izgleda zaista jezivo. Ali to će sigurno biti ukusno. Čiji hamburger će biti najlepši? Sad ćemo saznati. Jao, tako sam gladna. Ovaj hamburger izgleda baš neobično. Baš je lep, sviđa mi se. Koji je sljedeći? Probat ću ovaj. Uj. Je li to luk? Mrzim ga. Ovaj hamburger ne valja. Šta je ovo? To su moji omiljeni slatkiši. Krofne i žele bombone. Sviđa mi se takva kombinacija. A vreme je da izaberem pobednika. I to je ovaj hamburger. Da, najbolji je. Čestitamo sredi. Jel mi se čini ili je to zaista osmeh? Sreda se smeška, zamislite. Ups, što se stidiš? Čini se da su sestre i Ruka pronašli zajednički jezik. Stvar, vreme da se vratiš kući. Naši junaci počinju da spremaju novo jelo. Topla čokolada. Ko ne voli to ukusno piće? Nadam se da su svi spremni. Krenite. Baka kreće prva. Sipa sveže mlijeko u šerpu. Sad dodaje kakao prah i obavezno meša. Da, topljena čokolada sigurno neće škoditi. Kako je to slatko. Baka sipa piće u svoju omiljenu čašu. Svaka čast, bako. Takva topla čokolada će zagrejati bilo koga. Sad je red na sestru. Hej, pazi, poješćeš svu čokoladu. Da, baka je u pravu. Treba dodati sasvim malo šećera. Šta je to izmislila? Ona baš mnogo voli slatko. Baka ne odobrava toliko šećera. Ok, vreme je dodati mlijeko. Pazi malo. Ups. Da, vidi se da sestra nema puno iskustva u kuvanju. Sada dodajem malo boje. Wow, to je baš lepo. Svaka čast. Sad malo slatkih konfeta. Odlično serviranje. Sestra je dala sve od sebe, ali to nije sve. Završni dodir je šlag.
I marshmallow. Jao, to je preslatko. To je duga i jednorog. Oduševljena sam. Sestro, bravo za tebe. Ostala je samo sreda. Stvar, nećemo moći bez tvoje pomoći. Jao, kakva čaša. Bako, čuvaj svoje živce. Sreda sipa toplu čokoladu u svoju čašu i dodaj šlag. I naravno sirup od jagoda. Odlično. A to su gumene bombone Haribo. Baš originalno serviranje, bravo. Treća topla čokolada je spremna. Wow! Ne mogu da verujem, ovo je predobro. Sviđa mi se. O, a to je bakino piće. Super! Oho, a šta je ovo? Izgleda čudno, ali probat ću. Nije loše. Pobeđuje. Da, sestro, čestitam. Pa, naši junaci su spremni za treći zadatak. Šta ih ovaj put čeka? Jo, to je pomfrit. Postoji puno načina za spremanje i serviranje tog jela. Baš me zanima koji način će izabrati naši junaci. Naravno, krompir prvo treba očistiti. Sestra je izabrala veoma neobičan način čišćenja krompira. Baka je nezadovoljna. Ali ne može da se naljuti na omiljenu unuku. Sada treba skinuti krompir. Ovako. Sestra seče krompir specijalnim nožem. Pogledajte kakav zanimljiv oblik. A vreme je da se doda malo jastive boje. Wow, baš lepo. Sada sipa ulje i to je to. Krompiriće se mogu pržeti. Odlično. Sa vrućim uljem uvek morate biti izuzetno oprezni. Lepo ređa krompirići na tanjir. Da, sestra je napravila odlično jelo. Baka preferira klasičniju verziju ovog jela. A ponekad klasične stvari su najbolje, jel da? O da, pomfrit sa kečapom. Taj ukus je svima poznat od djetinjstva. Šta može biti bolje? Svaka čast, bako. Da vidimo šta je sreda smislila ovaj put. Krompirići su već spremni. Izgleda da nas čeka neko neobično serviranje. Oho, šta je to? O ne, izgleda da je sreda pobrkala strane. Bako, bolje da zatvorite oči. Fuh, gde smo stali? A da, pomfrit. Sreda boji krompir u crno. Wow, baš lepo. Izgleda da se sestri dopalo sredino jelo. Hajde da vidimo šta će se dopasti Margot. O, šta imam ovde? Jao, je li taj krompir zgoreo? Nije, ukus je dobar. A sa kečapom je još bolje. Jao, ne mogu da odolim, poješću sve do kraja. Prelepo. Sljedeće jelo. Nije loše. Ali ovako će biti još ukusnije. Spremna sam da probam. Njam, njam. O, super. Najela sam se, ali tu je treće jelo. Izgleda prelepo. Da, i ukus je dobar. Uf, posljednji krompirić, ups. Ne brinite, dobro sam. Da li su svi spremni za sljedeći izazov? Sad ćemo da vidimo. Palačinke. O, svi ih vole. Nadam se da naši junaci znaju kako se sprema ovo jelo. Postoje baš mnogo načina.
Baka, kao i uvek, prva preuzima kuvanje. Pažljivo sipa testo za palačinke u tiganj. Jel vidite rumenu koru? Znači može da se okreće. Jao, ova palačinka je savršena. Eto šta znači dugogodišnje iskustvo. Sreda, šta je s tobom? Jao, treba nam pomoć ruke. Crne boje? Pa naravno. Niko nije ni sumnjao. To je Sreda. Joj. Izgleda da se malo zanela. Dobro, vratit ćemo se našim palačinkama. Wow, kako lepo. Ipak, crna hrana uvek izgleda stilski. A koja je vaša omiljena boja? Napišite u komentarima i možda ćemo sljedeći put spremiti jelo upravo te boje. U međuvremenu sestra je smislila nešto zanimljivo. Oho, to nije palačinka, to je pravo umetničko delo. I jao, ova boja nešto neće da izađe. Hajde. Ejoj, pravo u oko. Nadam se da je sestra u redu. Jeste, dobro je. U kuvanju je najvažnije nedostajati šta god da se desi. Oho, pa to je jednorog. Pogledajte kakva lepota. U takvim trenucima baka je baš ponosna na svoju unuku. A šta je baka napravila? O, to je klasični recept. Palačinke sa maslacem i javorovim sirupom. Možeš ogladniti od samo jednog pogleda na njih. O, i Sredine palačinke su već spremne. Izgledaju baš neobično. Sreda stavlja palačinke na tanjir. I dodaje svoj omiljeni sirup od jagoda. Što? Jesu to pauci? Bako, smiri se. Ovi pauci su napravljeni od čokolade. Margo, možeš probati palačinke. Što je to? Izgleda zastrašujuće. Okej, probat ću. Nije loše. Šta još imamo ovdje? O, kako lepo. I ukus je divan. O, a šta je ovo tako lepo? Jednorog. Preslatko. I što je najvažnije, mnogo ukusno. To je to. Izabrala sam pobednika. To je sestra. Jao, to! Kakav divan dan, Sreda. O, to su kod mene došli. Dolazim, sačekajte. Dobar dan. Zdravo, evo vaše poručbine. Hvala puno. Ovo je za vas. Sve najlepše. Oho, šta je kupila sebi? Dakle, vadimo i... Šta je tamo? Sve u redu, živa sam. Dakle, na tvoje pare sam uzela sebi nov krevet i sad ću ga sastaviti sama. Pa šta je to? Dakle, počinjem. Sve je pod kontrolom. Rekla sam pod kontrolom. Dakle, uskoro ću imati ne samo nov krevet, a super nov krevet. I još i sa tajnom sobom ispod. O, da? Ostalo još malo? Odlično. Šta? Hoću i ja takav krevet. Okej, onda ću i ja sebi kupiti nov krevet. To su kod mene stigli. Prođite, molim vas. Evo vaših para. Napravite mi najbolji krevet na svetu. Trenutak i sve će biti gotovo. Sad ćeš vidjeti. Eto. Jel ti se sviđa? A? Jo, prokletstvo. Da, moram imati sve najbolje. Gospođice, uskoro smo završili. Prestani da se igraš. Izvolite, završili smo. Neverovatno. Okačite samo sliku ovdje. Da, tako je.
Momci, hvala puno. Odlično ste odradili. A vidimo se. Nevjerovatno, mislim, baš me briga. O, imam ideju. Znam kako ulepšati svoju sobu. Trenutak. Dakle, hitno mi trebaju ove zavese. I stolnak ću uzeti, da. Sad ću ukrasiti svoju sobu. Super! A sada treba ofarbati zidove. Sad ću iseći cvet od kartona i koristit ću ga kao šablon. Pogledajte. A zatim ću uzeti boje i četkicu. Odlično, mogu početi da radim. Umačem četkicu u žutu boju i crtam cvetić. Prvo sredinu, a zatim bele latice. O, da, nacrtala sam bele rade jer ih jako volim. Oduševljena sam. Šta to crta? Da vidimo šta još imam. O, znate šta? Imam štapiće od sladoda. Od njih ću napraviti ovakve lepe police. Da, prelepo. A na njih ću staviti saksiju i lepo glabuda. O, da, prelepo. A šta još imam? O, čarape. Pa da, nisu baš sveže, ali nema veze. Mogu napraviti tepih od njih i ležati na njemu. Čekajte, treba mi još više čarapa. Hajde, još malo. Aha, a sada to treba sve uviti. Odlično. Moj tepih je spreman. Mogu ležati na njemu. Mada iskreno, nije baš udoban. Bolje da napravim viseću mrežu. Sad ću to brzo ja. Hajde, još malo. Gotovo. Sad imam i viseću mrežu. O, da, to je baš udobno. Ćao, komšinice. Ćao, drugarice. Dođite kod mene u posetu. Napravit ću žurku večeras. Ćao, devojke. Hajde, prođite. Ovo je moja nova soba. Kako vam se čini? Baš je prelepa. Da, sviđa nam se. To je VIP žurka. Marije, ulaz zabranjen. Eto, mene nisu pozvali na žurku. Hajde da plešemo. Pa nema veze, sad ću organizovati svoju žurku. Dakle, treba će mi ovaj znak. Da, uzet ću ga. I... da, flaša kole, prazna. Wow, koliko ih ima ovdje. Uzet ću sve. Od njih ću napraviti dobar sto. Sad čekajte, sad ćete sve vidjeti. Eto, zar to nije prelepo? A na sto ću staviti mog omiljenog medu. Ajde, smesti se udobno, druže. I posluži se bombonama. Jako su ukusne. Ovo je tebi, a ovo je za mene. Šta? Mari ima svoju žurku. Nemoguće, ali moja žurka mora biti najbolja. Hajde da pevamo. To nije u redu. Halo, je li to policija? Odmah dolazite. Komšije mi galame. Zdravo, što se desilo? Dođite za mnom. Eto, napravili su preglasnu žurku i smetaju komšijama. Šta je to? A mirno, devojke, sad ću sve rešiti. Je li sada sve u redu? Naravno. Izvinjavam se, idem ja. Čekajte, šta? Ajoj. Dobro, moram sve sama rešiti.
Točno! Naduvat ću veliki balon i ukrasiti ga CD-ovima. Onda ću imati super disko kuglu. Sad ćete sve vidjeti. Još malo. A sada treba to sve zalepiti. Da, odlično mi ide. Još malo i... Wow! Kako lepo izgleda. Sada i ja mogu napraviti glasnu žurku. Uključujem muziku. Nedo, hajde da plešemo. Što? Ema, izvini, ali ti nemaš disko kugle? Hoćemo na drugu žurku. Ćao, Mari, možemo li kod tebe? Naravno. Što? Kakva šteta? Šta? Ko je to? Da li je to miš? Ozbiljno? U pomoć! Šta se desilo? Jesi se uplašila malog miša? Ne boj se, mali. Ema te neće dirati. Dođi kod mene u posetu. Živećeš kod mene. Baš si sladak. Sad ću ti napraviti kuću od kartona. Sad čekaj još malo. Da, tako je. I obavezno treba krov. Pogledaj, ali to još nije sve. Zavese ću napraviti od rukavica i napisat ću tvoje ime. Eto, dobrodošao, mali. Preslatko. Sada imam kućnog ljubimca. Ja, što sam oterala tog miša? Hoću i ja imati kućnog ljubimca. Halo, hoćete mi pomoći? Hvala, čekam vas. Gde je to krenulo? Nema nikog, čudno. O, evo te. Ćao, draga. Hajde da se upoznamo. Ja sam Ema, tvoja nova vlasnica. Mari, vidi, ja imam kucu. I mnogo je slađa nego tvoj miš. Dakle, princezo, sad ću te očešljati da izgledaš još lepše. O, prelepa si. A još ću ti pokloniti zlatni privezak i zlatnu koščicu. Eto, posluži se. Hej, u šta to gledaš? Halo? Šta? Ne, stani! Samo ne to! Molim te! Ne svađajte se! Miki, ne! Čekaj, izgleda da su se sprijateljili. Da, upravo si. Mislim da bi trebalo i mi da se družimo. Slažem se.